Poštovani gledaoci, pratite novi pregled dana na Sićve TV. U nastavku, najvažnije vesti. Goran Vesić odgovarao na pitanja gledalaca na Studiju B. Samo hoću da pokažem šta se dešava sa našim Viberom. Dakle, nama je doslovno blokiran tablet zbog mnogo poruka koje su stigle. Neke sam zabeležila, neke sam prepisala. Da vidimo samo šta je sa levom obalom Dunava. Počela da se radi kanalizacija, počeli smo da radimo kolektore. Dobro. Znači, počeli smo da radimo kanalizacijsku stanicu Krnjača 2, koja će prepumpavati kanalizaciju. Vesić otvorio novi klub za penzionere u Grockoj. Insistiramo na tome da se što više otvara ovakvih klubova, zato što to podiže kvalitet života naših najstarijih sugrađana. To je nešto što je odlika savremenih i uređenih društava. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.